Milan Nejković jedan je od četiri stanara prvog start-up centra u Pirotu koji pomaže početnicima u poslovanju. Po struci je viši sanitarni tehničar i zbog nemogućnosti zaposlenja u struci zainteresovao se za sektor informacionih tehnologija i prijavio za obuke u ovoj oblasti koje su organizovali ZIP centar Pirot uz podršku grada i kabineta ministra za inovacije i tehnološki razvoj. Uz dodatnu podršku Nacionalne službe za zapošljavanje otvorio je preduzetničku radnju za marketing i istraživanje tržišta. Ja sam polaznik obuke koju organizuje opština za programiranje i tu sam se i zainteresovao za radim nešto malo drugačije od programiranja, ali to me je navelo da se zainteresujem za IT sektor i kad sam počeo da pohađam, tad sam i krenuo da razmišljam u tom pravcu. Preduzetnici koji se odluče za poslovanje u start-up centru imaju podršku koja osim opremljenog prostora, dobrog interneta podrazumeva obuke i seminare, pravnu i mentorsku podršku. I što se tiče pogodnosti, naravno prvenstveno je cena zato što su stvarno prihvatljivi, veoma prihvatljivi finansijski uslovi. Drugo, sve je ovde novo, stvarno i internet je odličan, imamo na korišćenje konferencijsku salu, salu za sastanke, imamo pravnu i računovodstvenu pomoć za početak, za stvarno ceo paket za početak i za osnivanje radnje, firme i tako to. Jedna od pogodnosti poslovanja u start-up centru je i zajednički radni prostor koji olakšava umrežavanje sa kolegama, posebno iz oblasti informacionih tehnologija. Opremanje start-up centra u Pirotu finansiralo je Ministarstvo za informacioni i tehnološki razvoj sa oko 6,5 miliona dinara, a grad Pirot sa milion dinara.